Može? E, pa šta želim? Jovana, moramo reci desni. Mi, Jovana, kako si danas? Odlično, kako si ti? Evo, nikako, ne mogu Jelene ništa da vidim. Ćao drugari, kao što vidite, Jovana je danas ovde sa mnom. Ako ste gledali prethodni vlog, sigurno je se sjećate. To je moja drugarica koja je bila na našoj prethodnoj utakmici i jako je se svidjela i zatekli smo je danas ovde ispred servisa za članstvo. Kako bi uradila, šta? Kako bi kupila svoju člansku kartu, jer mi se jako svidjelo iskreno dole sa terena kako sam gledala utakmicu. Prošle sezone nisam toliko stizala, ali sad sam obezbedila svoju kartu, tako da bit ću redovna. Znači, to znači da ćeš biti redovna, a hoćeš da nam kažeš, hoćeš doći sada u Naravno, subotu. Naravno, u subotu sam tu, od 8 časova. Taman, možemo ponovo nešto da snijemo zajedno ako budeš raspoložena. Dogovoreno. Može. Šta ti očekuješ od ove sezone, hoćeš da nam kažeš? Pa kako smo krenuli, nadam se će biti odlično. I da će biti što više golova, tako da mislim sigurna sam u to. Neću Dobro. Pričam, ali... Dobro, nećemo nešto da izboksuziramo. Tako je. Da li ćeš zvati tvoju porodicu, imaš brata, Absolutno, imaš sestru? Apsolutno, pa oni su deo ove kuće, kako da kažem, oni su redovni, tako da svi smo tu, svi pratimo. Tako je, zvezda je porodica. Hoćeš da mi kažeš kako se zoveš? Pavle Štukić. Zašto si baš danas došao da uzmeš sezonsku? Pa uzeo sam je dok sam bio u inostranstvu online, Aha. pa sad samo došao da preuzmem. Aha, ali... jesi znao da će doći Degenek danas? Ne, nisam imao pojma. Ovo je slučajno se desilo, jesi se iznenadio? Pa da, mislim, baš nisam nikoga očekivao, mislim sam da će uđem i da ću da uzmem i to je to. Da, eto, baš si pogodio kada, ja sam mislila da znaš, pa ne, zato. Ne, nisam pratio. Da, dobro, reci mi šta za tebe znači sezonska karta? Pa, mislim, tata me vodio na utakmice kad sam bio baš mali i onda mi je onako, svake godine mi je normalno da uzimam sezonsku. I neko sad kada uzimam sam prvi put, neko sam se odgovornije i neko sam ponosan na sebe što sam bilo sam. A koliko imaš godina? 16. A s kim ideš inače na utakmice? Pa ili sa tatom ili nekad idem sam, pa zavisi kako kad stignem. Koje tribine biraš? Pa obično sebe. Dobro, hvala ti. Vidimo se na utakmicama. Jesi ti neki opasan? Jesam. Huligan? Ne treba da se plašimo. Ne treba. Da idem na svaki utakmicu. A ti? Ja nisam. Koja ćeš da nam kažeš, šta za tebe znači sezonska karta? Pa iskreno, znači mi mnogo u životu, jer ovo mi je prva sezonska ulaznica. Prva sezonska? Da, ceo život idem u Marakanu, pogotovo na severnu tribinu i onda konačno sam uzela sezonsku i mnogo mi znači i mogu verem iskreno u ovaj tim i u ovu sezonu. Znači ti obaraš one predrasude što kažu da devojke ne mogu da navijaju? Pa evo, nas dve i još jedna drugarica, obaramo svake sezone te predrasude. Stvarno, super. Hoćete biti redovne na Marakani? Naravno, na severnoj tribini koji uvek. Na severnoj, bravo. Što ste baš danas došle da uzmete karte? Jeste pa znali da je Miloš došla? Vratila sam se sa mora i odmah sam došla da kupim sezonsku, tako da nisam znala da je Miloš. Nisi znala, znači ti si se iznenadila. Iznenadila sam se iskreno pozitivno. Super, vidimo se na utakmicama. Vidimo se. Ćao. Bravo. Miljan me pitao da li mogu da dođem, odvojim malo vremena svoga da dođem da se pozdravim sa ljudima koji dođu da obnove svoje članske karte da se učlanim u klub. Tako da, naravno, dvojio sam Da li ti to uradiš teško ili ti ne problem? Ne, nije mi problem, nije teško nikad, jer ja kažem, mislim ti ljudi odvoje svoje vreme preko vikenda ili tokom sedmice dođu nas da gledaju i odvoje svoje neko vreme od svoje drage porodice, tako i da mi odvojimo neko vreme za te ljudi. A hoćeš da nam kažeš, eto, koliko vama dok ste na terenu znači ta podrška, taj huk sa tribina? Pa dosta, znači mislim da je to jako bitno generalno da dođu što više ljudi, osjeti se ta energija, osjeti se ta snaga, dodati strah protivnicima, nama dodatna neka energija, mislim da je to jako bitno. Da li ti imaš eto neku utakmicu koja možda nije išla baš u pravcu kojom treba, ali da ti je baš ta podrška sa tribina celoj ekipi pomogla da izvučete? Ima utakmica koliko hoćeš, sad da ne nabrajam, ali svi znaju i u Salzburgu gubili smo,
i u Young Boysu, ali generalno bilo je dosta teških utakmica gdje je nama bilo teško i protiv Napolija ovdje, ne znam, i protiv Liverpoola gdje je bilo teško, ali gdje su oni bili uz nas i gdje su mi dodatno imali tu neku dodatnu snagu i na kraju krajeva dobili to što želimo. Dobro, pošto igra svijetu i u Americi i ovdje, možeš nam kažeš kakva je razlika između navijača tamo i kod nas? Tamo je više ono kao teatar, odiš, gledaš, popiješ, pojedeš, s decom uživaš, više je to kao, kako bi vam rekao, bez emocije se doživi sve. Izgubiš pa ti niko ništa ne kaže, pobediš pa ono ništa. Ovdje je to emocija, strast, ljubav, navika, način života, znaš, može nekom da bude loša sedmica, ti pobediš za vikend i njima lepši se cijeli dan. Da. Da je to razlika. Da, naravno, reci mi što očekuješ, eto jesi li spreman već za subotu, za sljedeću utakmicu? Mislim da ćemo svi biti spremni. Sad imam još par treninga i bit će to okej. Okay. Neki poziv za navijače? Pa naravno da uđu u što većem broju, mislim da je lep moment za Zvezdu, da se lepo igra i da sve ide kako treba i da dođu u što većem broju.